On nije imao to, on nije imao to teško detinjstvo. Nije uopšte bilo teško, šta Pa to pričaš? hoću da kažem. Ovaj. Luni je privileged as Da, bukvalno. Znači, Bogun, ja i Ćosa smo u jednom momentu kao poredili svoja detinjstva i imamo zabrinjavajuće slične događaje, zabrinjavajuće slične roditelje, razumeš, no, koji bilo je tu... Zabrinjavajuće, zjebanu psihu. Tako je, znači. Niža klasa. Niža klasa, hvala, hvala, hvala. Power Power, to. razumeš, da. I onda, Kleb. znaš, gledam gde da te stavim, znaš, jel, tamo Hoće da te turi u... Da, Da čujem skonsa. pre par godina neka ekipa u 40. godinama sedi i priča svoje studentske dane. I sad, ne znam, ja sam jeo paštetu 2 dana, ne znam, ovo neka Ti ortak. jednu paštetu si jeo Jednu dva paštetu dana. 2 dana, da. Kako lažeš? Da, ovo se zove... Laže, Ova jedna ortakinja je ono kao, znaš, iz Bosne, tako da ono kao ona u startu, ono kao bila, ono kao pobedila se sve sa svojim pričama. Ova Joj. jedna ortakinja, ona je tamo dole jug, razumeš, njoj su poslali bili grašak. Ona žena ono kao čekala je grašak bukvalno od ujutru i Bože. uveče otišla po grašak, donala ga kući sva srećna da ga jede, stavila ga na krilo i ovaj valjda pozove drugarica i ona se okrene i prevrne ceo tanjir s graškom. Kaže, plakala je nikad više u I'm životu. hungry links. Bože. Hungry Sve to, links. bukvalno, sve to gleda. Njen, ono kao, dečko koji je u tom momentu, ono kao, znaš, mlad, uspešan i sve ostalo, tako, privilič kao i Luni, ono kao, gleda me zbunjeno. I ja kako zagrlim i kažem, druže, to je onda kad si ti bio u ono kao, ovih se zove diskoteci, pa nisi imao para za mojet, nego si morao naručiš milion, pa ste posle ortaci sve pavali. Da, to je ta slika. Bukvalno, razumeš? Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.